Ajde. Ajde. Svinja. Jesi dobro, ozbiljno, šalim se. Ćao, Neđo! Ćao! Ajde. Ajde napred. Napred. Snimam. Da vidim kuda ideš u školu. Ajde, gola, mama. Gol. Ajde. Da se gol. Ko, Miša kaže, ja? Gol. Pomeri se da mogu da prođu. Gol. U gol ću se, na g u gol, u gol. U gol. Nemam pojma, ja sam vam došla da ga snimam, ono, popiš, evo. Pa sve se lepo vidi. Vidi gledaj se radi sljeđe. Sad si ti čuješ. Aha, pa da, i ti. Ja kretim, snimam sam se ja kretim. Ej, posle 3 dana kao Michael Frey. Ja, isto. Ja sam kupala I šta bi za kostim? Pa da. Kaže mi šta? Nije valjda, šta? Petra Pana, ja. Jesi uzela materijal? Treba kako raspalaš. I gde što ne prestižno, znači će doći vam do nas. A vidite sad kući ili? Pa da, ovdje od radničkog dela. Pogledaj kako mi se trese ruke, majke. Aha, baš se smije. Sofija, si ti bre norma? Dole ti cipale, ti gaziš po Ja sam baš ovdje da vas vidim. Šta ne kaže, će voli da previš? Ko? Ova žena, šta je djevojčica? Ne znam, hoćete vi da vodite, ja se izvinjam, hoćete voditi djeca od ponedjeljka u školu? Ja ne. Ja ne. Mi pitamo samo da znam. Mama, Tari ima iste patike kao ja. Nije valjda, gde je? Tamo, taki pošao kući. Pošao kući. Ima iste patike kao ja. Ti nemoj pustiti, a vi pa hoćeš. Odaš ono, negdje sve za sebe. Ti nemaš možda žvaku? Nemam, pojeli mi, nađu mi kad mi oni nađu žvake, tu ne ostane ni jedno, nemam ni ja. Ja imam DVD Clifford. Šta je? A svi ga gledaju bledo. Onaj veliki pas, crveni pas, 7 metara. Aha, znam. Juče Sofija bira, kaže, voj, hoće kraljenu sajstu. Kaže, nema šanse, neću dam za 100-300 dinara, ružan za taj smrkac crkva. Evo, za Clifford ću dam ovoga. Kaži. Ja mogu da skinem ovaj džemper. Ne može. Da mi bude košulja. Ne. Niko nije u košulju, vidi? Ne. Pa ja sam u košulju. Pa niko nije u košulju, gotovo. Evo, čekaj. Mena bre, evo ti u medicini nije si. Ma dobro, majko. Ja ne snimiš u vrhu. Ma jeste, ima već. No, Šta tražiš? nekako da su uzoči. Od. I bolazno nisu, ja sam je odvela onako. Ja kupaonicu. Znaš ono, curi nos, slije se na pluća, napravim gore pred kupaoniku gdje ne moram. Čeka malo kad dođe vaspitačica, kad se stavi u red. Dobar dan. Evo danas, kad dođe kući. Dobar dan.
Ajde, Lena, Monika, 10 minuta. Ajde. Beži, ne diraj ništa.